Često možemo da vidimo, pogotovo na Keju, da je trčanje jedna od najpopularnijih fizičkih aktivnosti mnogih Novosađana. Dakle, to više nije samo u američkim filmovima gde po Njujorku džogiraju ljudi, to možemo i kod nas da vidimo. A svi ljubitelji trčanja dobar i adekvatan program za sebe mogu da pronađu u klubu NS Runners, koji je osnovao naš poznati atletičar Mihajl Dudaš. A u njegovom društvu, društvu našeg poznatog olimpijca i Tamara Trninić. Tamara, dobro jutro još jednom. Sa kojom idejom je nastao ovaj klub koji je osnovao Mihajl Dudaš? Senka Dražene, dobro jutro još jednom od dežurne ekipe. Pa NS Runners klub je nastao sa idejom da spoji sve one koji uživaju u trčanju na otvoreno. Mi smo ih ovog jutra videli dosta ovde na Keju. Inače, svako ko dođe u ovaj klub, važno je samo da dođe sa jasnim ciljem i onda će mu treneri uz pomoć različitih programa pomoći da te ciljeve ostvari. Ali kakvi programi sve postoje u tom klubu, reći će nam Mihajl Dudaš. Dobro jutro i hvala vam što ste izdvojili vreme za jutarnji program. Evo za početak da spomenemo pripremni program. Kakav je to program i kome je namenjen? Dobar, pripremni program je namenjen ljudima koji nisu u mogućnosti sada, baš ovog trenutka trenutno, da izađu na stazu i da isteče. Postoje ljudi koji imaju problem sa težinom ili nekim povredama. Mi imamo trenere koji će ostati s njima u sali, pripremiti ih i u nekih par nedelja pripremiti da izađu napolje pa da isteče sa grupom. Postoje programi i za rekreativce i amatere. U čemu je razlika? Razlika je u tome što neki ljudi imaju ambiciju da se pripremaju za takmičenje, neki ljudi nemaju. Zato sam napravio dve kategorije koje su rekreativna i amaterska. I prosto svi ljudi koji vole trčanje i pronalaze se u tome mogu da dođu i da pristupe tome onako kako treba. Rekreativci to rade zbog uživanja, a amateri žele da se pripremaju za maratone. Pa u suštini da. Da li maratone, da li polumaratone, 5-10 km, ali opet i taj neki amaterski pristup nije profesionalni, imao i profesionalnu kategoriju koja se tiče pripreme. Baš za takmičenje, za polumaratone, maratone, i to nam je onako najuža kategorija koja je najkomplikovanija, ali imamo i takve. Kako procenjujete koja je za profesionalnu kategoriju? Pa eto, 22-23 godine sam u atletici, mislim da kad vidim čovjeka mogu da procenim da li je za profesionalnu ili amatersku kategoriju, ali opet se takođe baziramo na njihovim željama. Neko koji nije za profesionalnu kategoriju, baš želi da bude profesionalac, imaće profesionalni pristup. Ono što je važno svakako da spomenemo jeste da ste osmislili i dobre rute, interesantne rute trčanja po Novom Sadu, pa evo možete da nam otkrijete neki. Pa dobro, naš lokal se nalazi pored mosta na limanu, znači na 50 metara desno nam je Limanski park, imamo limunadu koju smo napravili onako jednu laganu rutu po Limanskom parku, most, izlazak na most, most je onako dosta uzbudljiva ruta, meni koji se bavim atletikom toliko dugo je uzbudljiva, tako da sam je nazvao Bridge Roulette. Preko mosta idemo u Kamenički park, Walk-in park, idemo malo da proverimo šta se dešava u Kamenički parku, novije, renoviran, izuzetno je lepo, pogotovo uveče trčati po parku. Na Keju, do Đačkog, dali na Štrandu, po Pesku, ima vrdo ruta koje su interesantne i koje na neki način takođe i promoviću Novi Sad. Ono što je svakako važno da kažemo jeste zašto baš trčanje, to zanima i mnoge naše gledaoce. Kako to utiče na naš organizam, na naš duh, evo, ko bolje iz prve ruke to da kaže od vas? Pa dobro, moj trening u atletici je profesionalni pristup, ali opet s druge strane, jako puno puta se dešavalo da ja izađem napolje i da istrčim, jer se to ne gleda kao trening, to se gleda kao odmor. Kako u mom treningu, tako i kod svih ljudi koji se odluče da to rade. Brdo metaboličkih procesa se dešava, da li lučenje endorfina koji nas čini srećnim, da li poboljšana cirkulacija, sve toksine koje su u telu prikupljene tokom dana, da li zbog stresa izbacuje. A opet s druge strane, kao što sam rekao, neka antistres priča koju ja radim, gde god da sam u svetu, da li sam bio u Londonu, u Africi negde ili da sam bio na nekim takmičenjima, izađem i istrčim, pogledam malo grad, a ono što mogu da kažem jeste da Novi Sad definitivno parira u tome, tako da izuzetno mi je drago zbog toga. Evo za kraj da još dodatno motivišemo naše gledalce, gde mogu pronaći motivaciju, ali i sve informacije o programima? Pa sve informacije mogu pronaći da li na našoj Facebook stranici, da li na našoj web stranici koja ide www.nsrunrs.com ili na Instagramu. U svakom slučaju sigurno će naći informacije, da li broj telefona ili e-mail. Kontaktirajte nas, dođite, družite se sa nama. Hvala vam na ovim informacijama. Senka Dražana, mi svakako pozivamo sve građane da dođu, da probaju. Možda neki ni ne vole trčanje ili nisu zainteresovani za trčanje, ali ko zna, možda im upravo to postane omiljeni trening kada isprobaju programe.
Evo, ja spremio i patike i majicu za trčanje, nadam se da će se Senka i ja pridružiti. Ja ću da navijam i vodu da ti donesem. Vremenom da ćeš početi. Ja ću na toj moje nestranašce po programu.